Da dođeš, ono nije samo problem ovde, naš je problem jeste ovde, glava, to nema. Što su radili na dol do Sadikov bunar, sve, je... sve su ovo lokalni, što su odvaja, to je sve odnešeno. Nijedan propust nema. Nema propust, pred kuću nema propust. Njive koje nikad nisu bile poplavljene, sad su poplavljene. A ko se učio da pravi put? I ko ima propust, oni smo ga skinuli. Pa to smo ga videli, kriju ga, ne znamo ko je. To je Srbije. Kaže nešto i ti, ajde. Ma ko ću kaže? Smrzo se se. Veti voda pozade kuću, sve nosi. Sve nosi na dol, pa on vide kude ide. Poplava. Slušaj me. U sobu, vlada. Ima li negde u naselje, a šta mislite da, da nema propuć? Da udari sad kiša? Pa da, onaj sneg gore metak što ima brda. Ma to ima bre da ide na sprat. Ja sam noća. Izvolite. I ti, dođi ti sutra kad je i ti, sveko, ja, evo, kod mene ulazi, gledaj, kod mene ulazi u kapiju. Ćemo polako dozdo da snimate šta su uradili, šta su napravili. Doći ću. Kod mene... A vi gde ste sutra? Do dva sata sam na poslu. E, pa dobro. Ne, ne, doći, ja sam teo baš uveče ovu atmosferu da se vidi. Pet noći nisam stavao, branim tamo i ne mogu da branim, ovde unutra. Šta ću ja da branim? Kada ona dođe, tu ide. Sad još nije.